preosvećeni vladiku, časni otci, poštovani prijatelji i dragi domaćini, hvala vam prvo, pre svega na gostoprimstvu i na ukazanom poverenju da ovdje pokušamo da progovorimo o stvarima koje svakodnevno nastojimo da živimo. Ja sam zamoljen da napravim kratku uvodnu reč na temu, to jest o čemu ćemo govoriti. Prvo bih rekao o čemu nećemo govoriti. Nećemo govoriti o drugima, nećemo govoriti o lošim stvarima i nećemo govoriti o tome šta treba raditi. Govorit ćemo o onome što radimo i o ono što pokušavamo da postanemo. To je jedan univerzalni cilj i jedini ispravan na to je da budemo bolji ljudi. Kaže Boškov stih, jedan moj te primjer mori da, kad sam ostaneš u sobi. Zašto je to tako? Mislim da to nije dobro i mislim da to nije Boškova želja da to tako bude. Jer ovdje naša, barem zajednica ispred koje mi govorimo, upravo svjedoči o tome da naši rezultati ne ukazuju da smo bolji nego da možeš i ti. I naš imperativ nije pobjeda pojedinca, nego bolja zajednica. Jer ne znači ništa biti ostvaren čovjek ili osoba u neostvarenoj zemlji. S obzirom da smo na ovom podnevlju gdje jesmo i na ovoj teritoriji gdje su mnogo veći od nas, to jest najveći veru temeljili, krenuo bih od najvećih među nama. Sveti Sava kaže da ko pobjedi sebe, junak je najveći. I tu može se staviti tačka na sve moderne motivacione govore. Jer ko se izdigne iznad sebe, iznad svoje prirode, zarad nekog drugog, odnosno onog prvog, od njega nema većeg pobednika. Zašto mi odbacujemo taj, da kažem, svetosavski zavet i ono što nam je dato na tacni u nasljedstvo, to je možda neka druga tema i ne bih puno ulazio u to. Danas sam sa našim prijateljem Vladom baš komentarisao o tome. Stoji tamo jedan deo u knjizi Ako postoji život, želim da živim, gdje upravo govore o tom nasljedstvu. I nas su negdje uverili, to jest ubedili, uveli u bedu, da je to nasljedstvo odsustvo slobode. Ja vjerujem da je upravo to suprotno, jer ne postoji čovjek koji je odbio materijalno nasljedstvo. Mi odbijamo samo duhovno nasljedstvo i vjerovatno zato i nemamo izgrađene zajednice kakve bi trebalo da imamo. Još jedan, da kažem, naš predak i sunarodnik podiže lestvicu i govori mnogo, ide mnogo dalje u odnosu na genijalnog Šekspira koji poziva na tu misao biti ili ne biti. On kaže neka bude što biti ne može i neka bude borba neprestana. I kaže, dodaje tamo dalje, nekad proždre pokosi satana na groblju će izneći cveće za daleko neko pokoljenje. Verujem da smo mi dužni da makar zasadimo to cveće, ako ne možemo da ga održavamo. I verujem da moji prijatelji Boško i Dušan to uveliko rade, sade to cveće, koje će verovatno u nekoj budućnosti nekome služiti. Jer ono što stalno ponavljamo kroz ovu našu zajednicu, da je mnogo, mnogo bitno da budemo traga, ne mrlja. Ja ne bih više govorio o tim nekim opštim mjestima, da se vratimo na temu, a to je mogućnost podviga. Pričali smo danas malo i o etimologiji različitih reči. Podvig znači kretanje, to je dvig znači kretanje, podvig znači kretanje ka gore. Za svaki podvig potrebna je vežba, ili ono što mi danas zovemo treningom. Sad je opet reč, etimologija reči, askeza je vezana za monaštvo. Mislim da to ne bi trebalo tako da se samo odredi da je striktno vezano za monaštvo, jer opet askeza znači vežba, ili ono što mi nazivamo trening. A zašto to tako striktno vezano samo za monaštvo? Mislim da smo upravo opet mi svi savremenici krivi za to,
jer smo tu vežbu, odnosno kretanje, odnosno trening, pretvorili u nekako suvoparno znojenje zarad estetike, to jest, da, zarad estetike, a ne etike. I pobjedom smo proglasili poraz drugoga. Jer da bi neko pobedio, ovaj drugi mora da izgubi. I tu je ključ, ja mislim, zbunjenosti celog ovog, da kažem, modernog društva i uzrok svake konfuzije. Vraćam se opet na ono što pokušavamo mi da svedočimo i ono što će pokušati Boško, a i Dušan da vam kažu večeras. Upravo ta vrednost zajednice i vrednost toga što smo tu jedni za drugi. I vrednost upravo toga samo prevazilaženja. Jer to je ono jedino što ostaje iza čovjeka i to je ono jedino što kaže, što je Boško rekao, a pozvao sam se na njegov stih, da kad sam ostaneš u sobi, da te ne mori taj neki primer, već da ti bude neka luča, odnosno neko svetlo u tami. Ja ne bih više dužio i uprostite što sam uopšte napravio ako malo dužu uvodnu reč. Predao bi sad mikrofon Bošku. Dobro večer. Prvo, hvala na gostoprimstvu i izvinjavam se što evo tek sa svojih 42 godine prvi put dolazim u ovaj divni grad i što tek u ovom izdanju dolazim na ovu divnu trku. Znači, stvarno, mnogo sam se lepo proveo i na putu do ovde sa drugarima i na putu ovde koji sam ovaj dan i po proživeo. Dalibor je generalno sve lepo to ispričao, ja sad mogu da ponovim nekim svojim rečima, sa mnogo više poštapalica i sa mnogo manje primera iz literature, a u suštini, pošto je tema mogućnost podviga, mislim da konkretno govorimo sad, došli smo ovde da govorimo ispred možda naše zajednice ovde koje je u nekom broju određeno došlo, mnogi od nas ovde prvi put u vaš grad, i na konkretno trku, znači simbolički, ja sam se stvarno danas osjećao u momentima dosta onako teško, iako sam, što kaže Dalibor, ono, prolazim ipak neke, imam iskustva sa tim treninzima i po nekim modernim shvatanjima neko bi rekao da sam asketa, ne jedem meso, ne znam šta, ne izlazim u klubove i to, ali jednostavno svaki put čovek, kada se nađe u situaciji, kao što smo se mi danas našli u trci u jednom momentu, mora da upravo to uradi, znači da prevaziđe sebe. Ja sam siguran da ste se svi danas u jednom momentu tako osjećali. I mi smo se danas, da kažem, onako kao i fizički kretali upravo na gore. Sad neko će reći da ono što smo mi učinili uopšte dolaskom ovde i sve što smo danas i juče naučili i videli ovde i upoznali ljude i pričali i proživali tu trku i neki od nas i pomagali ljudima u nevolji koji su bili povređeni na istoj trci i tako, da to nije nekako sad velika stvar i da to nije nekako samo prevazilaženje i da to nije pravo herojstvo, je upravo ono što je Dalibor napomenuo, izloženi smo sve vreme tim nekim signalima koji nas upućuju na to da treba da napustimo taj princip da je zapravo u nama problem i u nama rešenje, da mi treba samo da se okrenemo našoj pravoj suštini i da prevaziđemo sve svoje slabosti, nego da mi treba da pobedimo na nekoj trci ili da pređemo određeni broj kilometara ili ne znam šta da uradimo. Jednostavno mislim da za mene, znači, suština podviga danas i suština herojstva danas, znači, prvo, rekao bih da sam stvarno jedan od onih ljudi koji ne veruju da živimo u vremenu koje nema svoje heroje i da je nemoguće da čovjek načini podvig, baš upravo zato što više nije ono što, dosta puta smo pominjali to da kao, citirali smo, ja ne znam ko se to rekao, tačno, ali da li hoće znati da mi kaže ko je to rekao, da je kao svaka mogućnost podviga ukinuta onog momenta kada je uvedeno grejanje ili ne znam topla voda u naše stanove i to. Jednostavno,
problematika je drugačija. Mi se sad susrećemo sa vremenom koje će reći da ovo što ste svi vi danas ovde uradili i čemu ste upravo što je Dalibor upotrebio svedočili, znači svojim primerom, da to nije ništa posebno, da jednostavno ništa skandalozno nismo uradili, nećemo se naći u medijima, ne znam, ono, ovaj, nekim najtiražnijim, sa takvim nacionalnom frekvencijom, šta god, kako se to danas zove. Ali mislim da upravo smo svi svedočili podvizima na raznim nivoima ovde svakog kao pojedinca i zajednice, što je ono suština po meni ovaj, i herojstva i podviga. Upravo u ovo vreme koje pojedinca lažno, rekao bih, stavlja u centar i upućuje ga na, ne da savlada svoje slabosti i svoje, da kažem, neke najniže porive, već upravo na njih baca taj akcenat i, da kažem, podriva tu borbu pojedinca protiv samog sebe i upućuje ga upravo da je suština u tome da mora da mu bude udobno, da mora da mu bude lepo, da mora da zadovolji to neko večito dete u sebi, da ne treba da ima porodicu, da ne treba da će sa plačom deteta moći da se pozdravi sa svim tim mogućim letovanjima, nekim ugađanjima samom sebi i tako. Znači, onda bismo došli nazad na pitanje, a šta smo mi danas ovde svi radili? Zašto smo se mi peli na brdu? I zašto smo se znojili po ovom suncu i šta mi imamo od toga, šta okačit ćemo kao medalju? Nije ovo što suština u toj medalji. Za mene je suština u privilegiji da ja uošte sad ispred svih ovih ljudi sa kojima sam došao ovde, kao budem odabran da nešto pričam sad vama i čak i njima, kao ne, mogu je bilo ko da priča ovo što ja pričam. Igrom slučaja, neko me možda ovde zna i ko me sreo na ulici pa se sliko sa mnom ili ne znam, potpisao sam mu se ili šta god, kao iz, upravo iz tih nekih medija, ali nije uopšte suština u tome, znači suština je u druženju, suština je u pomoći koju sam stvarno, eto, svedočio sam da ono su ljudi danas na stazi čoveka nosili na smenu, nosili ma sa jako nepristupačnom mjestu, znači pomogli su bratu u nevolji, peli smo se na neku brdu kao bez ono, nekog očevidnog razloga, bez materijalnog pre svega razloga, a kažem, dešavaju se, to je opet naš izbor, tako, mi smo ovde došli da upravo to, da se družimo, da se upoznamo, ja sam presrećen što sam bio ovde i video, evo, samo nešto što sam video ovde, dva sprata iznad sebe, ja nisam bio svestan da postoji. I mogu da vam kažem da sam siguran da ću se ovaj grad vratiti i da sam bogatiji i za neke ljude koje sam upoznao ovde i bogatiji sam za jedno iskustvo koje, da sam vođen možda nekim principima ovog, kao modernog sveta, zašto bi ja dolazio u Trebinje? Treba da strenem da idem u Pariz, tako. Mi ne gledamo sami sebe uopšte, opet to Trebinje je mnogo više deo onog što sam ja, nego kao sad kao Pariz i nemam pojma šta bismo mogli sad ovde da navodimo. Kažem, heroji ovog doba su upravo ljudi koji se ne vode tim nekim ono nametnutim i lažnim i neprirodnim uzorima, principima i to ko je moj primer, ovo što je rekao Dalibor, ne mori kad sami ostanu u sobi i ne porede se ne sa mnom, nego sa bilo kim, znači na nekom kvantitativnom nivou, jeste, on je pretrčao, a koliki ti je, brate, bio pace, ne znam, znaš, to, ko je pobedio, koji si bio, znači mi imamo izreku, kako te pitaju, koji si bio, bio sam drugi, ili bio sam treći, ili bio sam četvrti, već ono što ne može da se proveri, znači, ali to stvarno nije bitna stvar. Nikoliko si kilometara pretrčao, kamoli koliki ti je bio pace, da ne kažem tempo ili neka kao još, da kažem, nama ovaj, bliskija reč, nego upravo to da smo se mi zajedno kretali i da ćemo nastaviti zajedno da se krećemo. Ali kažem, heroji ovog doba su ljudi koji se kreću ne tamo gde ih je neko usmerio i ne vođeni nekim sjajom i zlatom i ne znam čime, nego upravo željom da pobede sami sebe, da urede nešto za zajednicu i da to kretanje bude i simbolički, a mi smo danas, kažem, i fizički, ka gore. Znači, ne u smeru liberalnog kapitalizma ili kako se već šta god zvalo, ono što živimo poput nekog matriksa, nego upravo u potrezi za življenjem pravog života. Znači, heroji su danas i majke koje imaju, ne znam, troje, petoro dece, iako se kroz medije bukvalno nemilosrdno promoviše to da je
materijalno neki problem, da kako ćete to materijalno, kako ćete da odškolujete petoro dece, kako ćete, pa kako su pre nas, kako su pre postojanja tih metoda. Evo ovde se nalazimo znači, u muzeju Hercegovine, gde na prvom spratu možemo da vidimo kako su to ljudi radili bez svega što mi imamo danas. A mi imamo danas znači, stvarno privilegiju da te neke stvari možemo da rešimo na mnogo bolji način. Znači, heroji su, heroji bi bili ljudi koji imaju odgovornost neku veću, koji su na nekim izabranim pozicijama ili tako, koji bi se okrenuli zajednici, a ne svojim, da kažem, nekim interesima, parcijalnim interesima nekih grupacija i to. Znači, heroji su jednostavno ljudi koji ne stavljaju sebe u centar svog delovanja, ali, opet kažem, stavljaju sebe u centar čak i izvora samog problema i pokušaja rešavanja problema, ako sam bio dovoljno jasan. Znači, Dalibor je to lepo rekao, znači, mi smo dobili na tacni od ljudi, velikih ljudi koji su pre nas živjeli na ovim prostorima, već to rešenje. Mi imamo sad materijalne alatke i ne znam šta sve, čak i neka, kažem, ono, rešenja na nekom socijalnom ili ne znam kom nivou koje bi mogli da primenimo i da nam jednostavno svima bude mnogo bolje. Ali sami sebe zaluđujemo, sami sebe zbunjujemo i jednostavno mislim da kada bismo svi što više težili ovome o čemu sad pričamo, znači da svako radi ono što je do njega, znači da svako radi ono što je do njega i da se sabiramo. Da se sabiramo na nekim zdravim ono osnovama, ne na materijalnom nekom kao principu i ne na principu kompetencije, konkurencije, nego stvarno bratstvo i stvarno, a ne sa kao bratstvo i jedinstvo, nego, znate, znaš što mislim kad kažem bratstvo, sestrinstvo, bratstvo i sestrinstvo. Znači, ja ne bih dalje dužio, ali stvarno mislim, ono, kažem, opet ulazimo u neka kao, ovaj, uopšte mesta i to, ali priča je jednostavna. Stvarno je takva priča i sad, uopšte, potreba da se priča učini komplikovanijom i zanimljivijom je isto nešto po meni što je ovaj, nametnuto. Mislim da je priča vrlo jednostavna i kao da, zato sam i rekao kao Dalibor je sve lepo rekao, ja mogu sad ponoviti nekim svojim rečima ovaj, i možda manje rečito ili ne znam, ili više dočelski ili ne znam kako god, ovaj, ali to je to, znači, zagledati se u sebe, rešavati svoje nedostatke, poboljšavati sa jednom osnovom kojoj isto svi treba da se vratimo stvarno i verovati u svoju, eto, bukvalno božansku suštinu. Znači, jer mi nismo došli ni iz čega i nismo poslednji ljudi na svetu. Znači, treba ovaj svet da ostavimo i za naše potomke, a treba i da ih stvorimo, treba da ih podignemo, treba da ih obrazujem. I u tom procesu treba budemo heroji i treba da činimo podvige, male podvige po merilima medija i ne znam koliko se baviti nekim kao skandalima i velikim stvarima, ali na svakodnevnom nivou se dešavaju podvige. Vi ste danas svi ovde, većina prisutnih, zajedno sa nama ovde, znači načinili jedan podvig. Znači, samo treba to da nastavimo da radimo svaki dan. Eto, toliko. Ja bih zamolio samo Boška da kažeš koju reč o tome, upravo on je pričao o malim podvizima, o tim stvarima koje on radi dodatno, a od kojih ne živi, a za koje se možda žive. Jer prosto, ovo kad pričamo o našoj zajednici, ovo jednostavno iz te prizme što si ti rekao, neoliberalnog kapitalizma, jednostavno nemamo neku zaradu od toga, mislim, nemamo nikakvu zaradu, nema ni on, a opet i on i Dušan stižu da se bave, da kažemo i tom aktivizmu, sa strane, mimo svog posla, stižu da pokupe đubre. Boško je stigao i da pređe 340 km 2016. u Alpima, pa bih volao nešto više da kažeš o tome kako uopšte, pošto danas se mnogo trguje vremenom, mislim, pričaju kako je vreme novac. Pa ako može nešto još da kažeš o tome. Pa dobro, da, mislim, vreme je novac,
Ja ne bih rekao da je vreme novac. Mi imamo, znači, u jednom smislu, znači u smislu, nisam to sve htio da pominjati, zašto si rekao da nećemo pričamo o negativnim stvarima. Znači, vreme je novac samo ako mi tako kažemo. Znači, ako, jer ja sam završio ekonomiju, znam da novac apsolutno kao kategorija u jednom momentu to su bile neke školjke, zlatni grumeni, ne znam šta, onda imao zlatnu podlogu, delimičnu zlatnu podlogu, ovakvu, onakvu podlogu, sad je novac virtualna potpuno kategorija koja ima podlogu samo u sebi, znači to je neki niz brojeva, znači to bukvalno asocira na ono, bukvalno kao hollywoodski film Matrix ili tako nešto, znači to je po meni potpuno, znači virtualna kategorija koja služi sad već za trgovinu bukvalno ljudskom patnjom, nekim nezadovoljstvom i to. S druge strane, imamo vreme, svi znamo da imamo ograničeno vreme na ovoj zemlji i možemo da ga upotrebimo za ovo ili za ono, možemo da ga upotrebimo, zašto ga sigurno svi upotrebljamo na dnevnoj bazi, ono, znači, za gluposti razne od ono, pričam o sebi isto, ne pričam sad nešto, stvarno, mi smo ovde mi neki kao koji se izdvajaju iz ove grupe u kojoj živimo, iz naroda, iz civilizacije u kojoj živimo, znači, od drljenja po, ne znam, društvenim mrežama, čega ovog onoga, do ovaj, ne možeš nikad ni da znaš kakva je knjiga koju si otvorio, nekad potrošiš vreme na neke gluposti, ono, naš gledanje neke gluposti, čitanje neke gluposti, ali ja sam nekako s te strane zadovoljan upravo zato što nenadano su mi se dešavale stvari, kažem, neke ono, iz tih stvari koje sam kao iz gluposti kao počeo da radim, mislim, ne gluposti, nego kao neko bi rekao šta, nemaš ništa od toga materijalno, ni od trčanja, čak ni od repa, ili, ne znam, eto, može neko te prepozna na ulici, ali nisam napravio potrebne, nužne kompromise da bih mogao da, od nekih od tih stvari može se živi, neki ljudi kao žive, ono, materijalno žive, čak i od trčanja, kamoli od bavljanja muzikom. I sad kao, možemo sad sa neke te kvantitativne stvari da merimo kao šta sam ja uradio, šta su oni uradili, rekli smo nećemo o tome da pričamo, nećemo pričamo o drugima, nećemo pričamo. Ni jednog momenta mi nije palo na pamet zaista da napravim nešto što mi je kroz tu neku, ne znam kako to sad nazovem, kao socijalno prihvatljivu ono, prizmu, sferu, ne znam, kao nametnuto, kao, e, treba sad, vidi, ti si sad već ovde, ja sam realno, mislim, tako su me oslovljavali, ja sam influencer, čovječe, razumeš, znači, ono, znaš, ja bi mogao da trgujem svojim influencom, kao, to je ono, svojim vremenom, koji sam uložio u to da postanem influencer, ali za to mene, mislim, prvo, ja nikad nisam ni postao influencer, nego me neko tako nazvao, znači, ja to nisam, ja sam čovjek, nisam influencer. I nemam ja šta sa time da trgujem, da prodajem svoje ljudstvo ili što bi se ovde reklo čojstvo ili, razumeš, znači to se ne prodaje. A pogotovo ne za virtualnu neku kategoriju koju su pare, za neke kao brojeve na nekom računu ili tako nešto. E sad, ako to kao podvig, ja to ne radim stvarno kao podvig, znači to je meni neka logična stvar. Ono što smo pričali skoro, između sebe, mi u sindikatu nešto skoro kao, čoče, mi se borimo već izvesno vreme, znači sad evo već 20 godina će biti, 21. marta, se mi borimo za nešto što je toliko prirodno i toliko logično, znači za pravu slobodu, da ti radiš stvari koje misliš i koje osjećaš, a ne koje moraš da radiš. Pritom znaš koliko zla činiš tim stvarima koje kao moraš da radiš. Da formatiraš šta ćeš staviti u svoju muziku, da... Znaš, uzao sam to neka kao, po meni, kao najopasnija trenutna stvar, ali kao, ono kao benignih stvari, kao sad mi moramo da formatiramo Ultra Trkač Srbije, to on mora da ima neki svoj račun, mi moramo da pišemo pisma nekim jezikom da bi neko nešto pomogao. Ne, na kraju se sve složi. Ili se ne služi, ali tako je trebalo da bude. Znači, i koliko to nije bilo pod našim uticajem, toliko i to da će neki tamo, ko treba da mi, ne znam, da pare, opet to nije pod mojim uticajem, nego ja treba nekom da se dodvorio. Znači, a
opet došli smo dokle smo došli, upravo što smo bili takvi. Ja ne vidim da je to kao podvig, mislim da je veći podvig što moram da vozim dete i ne znam, to sve uskladim sa time, da bi se, jer ovo su stvari koje volim da radim. Ja ne razumem kako dolazi do toga da ti nešto što si zavoleo i što je lepa stvar da staviš na prodaju. Ja to stvarno ne razumem. Nisam vaspitan tako da to stvarno ne vidim. Nisam zbog toga pričao o tome, zato što ne vidim kao stvarno ovaj neki podvig. Više vidim kao podvig da se ti izboriš za vreme, ovaj, ta neka žena, recimo, koja ima petoro i jedno dete, ni to sad neki podvig, ali sad kao žena koja ima petoro dece i, recimo, voli da, ne znam šta radi, crta, razumeš, i stiže i da crta, i kao, ne znam našto, to je podvig. Jer mislim da je čoveku nužno da ima nešto u životu gde, zašto je zagrijan, onako, zašto ima kao stvarno taj neki žar sa kojim to radi, ali to on zapravo i čini ljudima, zbog toga nismo roboti. To je nešto što smo u stvari dobili na dar. To smo dobili na dar. Kao, zašto sam ja odlučio baš da počnem da pišem? Nije to došlo, to je došlo od nekog. Znači, ja sam to dobio na dar. Ja sam sa tim, ja taj dar, ako bih stavio na pijacu, mislim da nije dobra stvar. Mislim, znaš, kako ti kažem, nije moje, znaš da to uvijek. Boško, hvala ti. Dule, imaš ti sad reč. Pa, na neki način je podvig što sam ja ovde, mada meni to već više nije podvig, ali generalno, Ultra Trkač Srbija, znači mi uglavnom trčimo te mahom brdsko-planinske trke. I ja sam slučajno, ili sticam okolnosti, upoznao Dalibora i Igora koji je tu u prvom redu. I onda je meni Dalibor rekao, ja sam tako trčao nešto svoje, polumaraton, u nekim granicama koje su meni odgovarale, i onda mi je Dalibor mi je spomenuo, pa mi trčimo na Košutnjaku, to je šuma u Beogradu, baš šuma, ono što je retkost u velikim gradovima, hajde, li bih hteo da dođeš? I ako pa dobro, vidjet ću, i prešao bih preko toga i ne bi nikad došao da Dalibor to tokom tog razgovora nije još jednom rekao, i onda meni bilo neprijatno, čovjek me dva put zove, kao ajde, dobro, doći ću. Ma dobro, uopšte, ne da mi se nije išlo, nego otkud znam, ne znam ni šta je Ultra Trkač Srbija. Mislim, objasnili su oni meni, ali kao, šta ću, deću, trčim sam. Kad trčite sami, onda vam je to da trčite s drugim ljudima, kako, ne mogu da pričam, da slušaš muziku i ništa. Tako da, eto, to, taj drugi poziv je presudio, da ga nije bilo, ja ne bih bio danas u trening. I onda sam došao na taj trening i odlepio sam, zato što je priroda, zato što imali su, to je bila zima, bio je januar mesec prošlo, 2017. I ovaj, i sećam se, tu su čak u publici neki ljudi koji su mi rekli, da ćeš ti opet da dođeš, zato što su imali neki težak trening koji je podrazumevao vežbe, koji je podrazumevao penjanje uz uzbrdicu pa silaženje, pa penjenje pa silaženje i trčanje. Onda su mi rekli, došao si na najgori trening i to. Ali meni se to stvarno dopalo zbog toga što mi se čini da se mi svi krećemo nekim našim zonama komfora manje ili više, nešto šta, ja trčim koliko mogu ovo ono. A ovde sam počeo da trčim i da radim sve te stvari s njima koje su prevazilazile moje sposobnosti, mogućnosti i uopšte moju želju u startu, zato što kao nije mi na pamet padalo to da radim, ali ono, u grupi ste i vidite, svi to rade bez problema. I meni je bilo neprijatno, sad ja kao neću, ono, a i dopalo mi se što je u prirodi, što je šuma. Ja inače živim u Beogradu pored reke, gde postoji kej, šetalište u reku, to je opet kultivisana priroda, tako da mi je ovo nešto mnogo više Košutnjak. Tako da sam ja, ovaj, kupili su me, odlepio sam i počeo sam da dolazim i
Počeo sam da trčim, nešto, da probijam granice, u stvari da radim nešto što prevazilazi moje granice. Nikad mi u životu nije palo da trčim maraton, kamoli 67 km koje sam trčao prošle godine, ili 110 koje ću trčati za manje od mesec dana u Istri. Mislim, ovi ljudi ovde su trčali po 340, znači po koliko, 4-5 dana, koliko to? 5 dana trče, sada kao ovi koji me trče, pitao, pojelo to, non stop se trči. Ne trči se non stop, kreće se, ali oni stanu po, ne znam ja, par puta na 15 minuta, pa neko zaspi, pa ga bude. Tako da je, meni je to, eto, to mi je stvarno podvig. Kao što se mene tiče, to mi je podvig. I kad smo dolazili vamo, kada je Dalibor nas pitao da li bi mi govorili, da pričamo, šta da govorim, pa kao o trčanju, kao o mogućnosti podviga za trčanje i za to čime se ti baviš. Tako da, mislim, što se tiče ove priče i prirode i prevazilaženja sebe u prirodi, to mi nije problem, ali nimam, odnosno, nisam uspio da se snađem s tim šta bi bio podvig u mom inače životu i onim čime se ja bavim. Pošto postoje neke stvari koje su možda plemenite ili humane, ali to mi nije podvig, to mi je nekako regularno, to mi dođe ti iz sebe ili... Ne, tako da sam shvatio da u stvari podvig to što pokušam da ostanem normalan u vremenu u kome živimo. Ali ću se ipak samo za trenutak vratiti na današnji dan i na podvige koji se tiču trke. Znači, čovjek koji pravi podvig, ali za njega sam čuo da on to radio prošle godine, jedan stari gospodin, seda glava, ne znam koliko ima, 70 godina. Koliko? 84 godine. On je, mi svi imamo opremu, prikladno tu sad imaš ovakve patike, ono. Čovjek je u košulji, prešišao me je i imao je neku majicu u ruci i on je čovjek ispero do gore, do vrha, bez ikakvih problema. Sad opet neki drugari kažu da bile na sred trke okrepa, da čovjek nije ni vodu popio. Tako da on brije. Svaka mu čast, ja sam ga gore, sam mu se zahvalio i rekao da ste živi i zdravi. Tako da, on je podvig i podvig je, na kraju smo se mi vraćali od ozgo nekim putem na levo, pa smo krenuli, otišli mnogo levo, Trebinje nam je ostalo desno, pa smo silazili, pa smo se spustili na magistralu i tu je jedan, nas četvoro išlo, i onda je jedna nektar, naišla, u stvari našla se jedna nektar gajba piva. Prazna, prazna, samo ona plastika, bez flaše, bez ičega. Da. I onda je naš drugar Boki rešio da ponese gajbu i da je smesti u neki kontejner ili negde gde pripada, da ne ostane gore u vrleti. I onda smo se spustili na magistralu, jer smo morali da preprečimo, da izađemo, jer smo videli oblazio mi levo, kabileći tamo. I onda smo, Boga mi, uz magistralu, ali to nije samo tipično u ovom kraju, nego inače, svuda, dosta džubreta ima. Tako da se ta gajba počela da se puni raznoraznim džubretom, onda je bilo dosadno, nam je trebalo, bili smo da smo mnogo daleko, hajde da trčimo sada, a ne možemo, Bok ima gajbu, onda je rekao, trčim ja s gajbom. I onda je naišao onda neki kontejner na magistrali, tu je završila gajba, i reka isto prije prljava u gradu, što je opet nešto što je svuda prisutno, civilizacija tako u kojoj živimo, ali eto, to bi bili podvizi što se toga tiče. Što se tiče onoga što radim, mislim da je pokušavam da ostanem normalan i tako što mi mahom snimamo ljude sa margine. Znači, to su obični ljudi, obični, koji žive najobičnije živote, koje bih ja volao da vidim u tim silnim emisijama, na silnim televizijama koje se bave društveno-političkom situacijom i tu se kreće 100 istih ljudi, političara, analitičara, a mene zanima da vidim onog prodavca s pijace, onu neku ženu koja živi u vrleti, kako ona posmatra i gleda i shvata i doživljava sve to ko sebe ili ne znam iz Maksija, iz nekog lanca prodavca, recimo super su oni u kioscima što radi,
Mi smo jednom snimali tu neku ženu koja radi u kiosku, kaže, meni je oko televizija. Tu ja gledam ljude, oni dolaze, uglavnom je ne gledaju, ili kupuju novine, ili traže cigare, pričaju telefonu. I to je bilo pre par godina, ali je rekao da su dosta ljudi neraspoloženi, da su dosta smrknuti. To. Tako da, mislim da je eto, to pokušaj da ostanem normalan podvig u tome što trudimo se u tome što radimo i da takve ljude izbacimo u prvi plan. Isto mislim da uspevam da ostanem normalan tako što imam sreću da u onome čemu se bavim, da mogu da biram šta ću da radim, što mislim da je sreća čime god da se čovek bavi, za šta god da se opredelio, da ima priliku sam da upravlja šta i kako, u kom pravcu će to da ide ili šta će da se radi. Pokušavam da ostanem normalan tako što se trudim isto u onome što radim da dam priliku ljudima koji mucaju. Ljude koji mucaju ne možete da čujete na medijima, njih mediji ne vole. Oni su diskriminisani, sporo pričaju, vreme, novac, sve, to sve mora da bude brzo. Kad pokušam da ostanem normalan, kad hodam ulicama grada, tako što zveram gore, gledam u fasade, tu svašta možete da vidite i preporučujem toplo svima da gledaju malo i gore, uglavnom gledamo ispred sebe. Pokušam da ostanem normalan na taj način što sam se složio sa svojom suprugom, mojom ženom, da u spavaćoj dečijoj sobi nema televizora. Takođe, što na televiziji samo gledam fudbal i biciklizam koji me zanima. Pokušam da ostanem normalan tako što se osmehujem na ulici ljudima s kojima mi se ukrsti pogleda koje ne poznajem bez obzira da su muški, ženski. Govorim dobar dan komšijama, govorim komši koji uzurpirao zajedničku prostoriju, da mu to nije dedovina, nego da pripada podjednako svima nama. Učim svoje dete da su sve boje za dečake i za devojčice. Učim ga da mu ne padne na pamet da udari žensko. Pokušavam da ostane normalan tako što se borim da sredina i društvo u kome živim bude što više po meri svih nas građana, a ne po meri od nas građana koji finansiramo. Znači sve ovo. Odnosno ovo, čitavo društvo kroz poreze, kroz svaku kafu, svaki burek, uvek ima onaj PDV, to sve ide porez na imovinu. Da ne bude po meri investitorskog kapitala i kombinacije u kojima privilegovani lapaju kintu. Trudim se da prihvatam ljude bez obzira na boju kože, pripadnost nacije ili njihova lična opredeljenja. Da prepoznajem dobre i manje dobre ljude. Pokušavam da ostanem normalan tako što se trudim da razumem i sebe, a da razumem i druge. Trudim se da držim do sistema vrednosti u kojem su na vrhu dobro i plemenito. Trudim se, pokušavam da ostanem normalna tako što se trudim da svoje frustracije, traume i komplekse ne ispoljavam na drugima, niti na društvenim mrežama, jer i one su danas prisutne sve. Trudim se da ostanem normalna tako što uživam na planini kad je debeli minus bez vlage. I ima brdo snega i ne bude ladno. To ti Dule znaš, iskao i novika. Trudim se da uživam u kojoj god prirodi, da se dernjam koliko mi je lepo. Uvek se derem kad uđem u cilj. Danas sam se drao kad sam ušao u cilj. Dranje je radost. I to bi bilo to. Hvala Bošku i hvala Dušanu. Ja bih sad vas zamolio da budete slobodni da postavite bilo koje smisleno pitanje. Ako ima neko... Ili makar smišljeno. Ili smišljeno. Samo podignite ruku i nije nikakav problem. Načinite taj podvig. Pa i to je podvig. Pa jeste, mogu to stvarno kažemo sa sindikatom, a dobro, mislim, mikrofon, čujemo se, ne bi, možda zbog ovih tehničkih, ne znam. Stvarno, od 2011. Smo imali brojne neke tribine, ono, kao Beogradski sindikat,
I uvek je podvig taj, to prvo pitanje, znači verovali ili ne, čak i kad smo, a imali smo recimo najbizarnije bila, bili smo u onom hotelu, ne znam sad kako se zove, u bulevaru, bliže bulevaru INA, koji se sad zove kako, Bulevar oslobođenja. E, oslobođenja, ne bi, znači od čega. Ali ovaj, imali smo, bili smo okruženi psiholozima. I čak i oni koji bi trebali, trebalo bi da su superiorni, odnosno na nas koji smo bili u centru i to je baš bila njihova postavka, ono, znači da ti izanaliziraju i oni su imali problem. Ja sam, to je bila jedina tribina koja se potpuno zacrvenao, dok sam pričao da gledao šta će da ispliva iz mene sad, ono, i oni nisu imali baš tu hrabrost i da tako lako, znači to je i za njih je bio podvig, da postoje prvo pitanje, a posle prvog to je već onda ono, ko da se otvorio i samo curio. Prvo mora da bude namješta. Evo, viš kako su, koji su, ej, motive, koji su nam, ono, life coach, brate, life coach. Ajmo prvo s ovim plaćenim pitanjima, Igor, izvoli. Da, obično su učiteljica, javi u školi ili tako da. Da smo sve pitanje koga se sjećaš i kako se dogovorio na njega. Prvo koji ti pada na pamet da je bilo ovako. Kad će novi album? ja kažem, brate, sad kačit ćemo singlove na YouTube, kao. A sad više ne znam možete da ćemo kačiti singlove na YouTube, ali ono, sad smo opet u fazi, ono, možda i hoćemo namerno da napravimo album, jer to će stvarno biti podvig, ali bez redanja. Zato što živimo opet u nekom tom vremenu gde je to sad nametnuto, kao da ti moraš da uđeš u tu neku kao igranku da bi se sad ti prezentirao, znači kao što je za Dulet je bilo kao on mora na televiziji da predstavi svoje, on je pokazao da ne mora na televiziji. Znači, mi sad kao moramo na YouTube-u da taj, kao što bi ovi rekli, igra, kao pa ne moram da plešem tu igru, ne moramo da plešem u tu igru, znači YouTube je jedan od servera na koji ti možeš da okačiš svoj video, a mi smo, između ostalog, najveći iskorak koji smo napravili, ono i po pitanju tog, da kažem, nekako artikulisanja sistema vrednosti koje zastupamo i kad smo besplatno okačili album na kom smo konkretno tad mogli baš i još uvek ok da zaradimo čak i od prodaje fizičkih ono diskova, znači 2010. Diskretni heroji. I to se čak onda na kraju ono pokazalo kao dobar pot. A drugo pitanje koje su mi i nama i ono postavljali uvek, pošto te tribine kad su počelo, to je bilo neka 2011-2012. I tad je bilo, dobro, brate, kako ja sad da uredim to, pošto smo mi pričali o sistemu vrednosti, bilo je kao uticaj popularne kulture na sistem vrednosti, mislim, to je sad opet još aktualnija tema, mislim, i uvijek je bilo, dobro, vi super je ta vaša priča i to, znaš, ko se sastavio, bukvalno je ovo što je Dule pričao, i tad smo mi smo još prije Ultra Trkača pričali o skupljenju đubreta. Sad možda ga nismo toliko kupili kao sa Ultra Trkačem, ali pričali, to je bio početak. Bilo je to pitanje, kako ja da primenim tu vašu priču ako moji roditelji imaju 150 evra platu? Znaš, država me tera da se ja sad drogiram i da ne znam, jer ja sam beznadežan. Moje kontrapitanje je bilo, brate, jel ti besplatno dobiješ tu drogu? Znači, ono, hoću joj kažem, ne postoji, to je recimo bilo u jednom momentu baš dosta često postavljeno pitanje, a možda kao najgluplje pitanje od svih pitanja. Jel to pitanje kad će da izađe album, to kao znate želje, ako mi se time bavimo, kao ok, kao naš, kao možda, kao delo, kao banalno pitanje, posle priča o sistemu vrednosti, ali kao čovjeka zanima, a to kao šta ja da radim kad mi mama i tata imaju 150 evra? Pa ne znam, radi, pomozi im, razumiješ, znači, znaš, svakako nemoj da se drogiraš. Sljedeće pitanje. Ja bih želeo da pozdravim Boška, Škaba i Krušana, ja sam vaš fan, kao Petunjan, sam odrasao sam neke vaše pjesme. Uglavnom, ja bih samo želeo da dam neku malu šalju konotaciju, pozdravljam vaša razliku. Ali nekako malo ličite, mislim da nikve urebe na neke Atinjane koji su došli u stvarki da ono spartanicima pričaju kako treba da se ratuje. Pa je. Ok.
Je mogu ja Spartanci da odgovorim? Pa recimo, Spartanci kao Spartanci pojedinačno, verovatno svaki Atinjanin je mogao da ga dobije jedan na jedan, da se izrazim tim uličnim slengom. Snaga tih Spartanaca je upravo bila u jedinstvu. A mi smo ovde zbog vašeg jedinstva. Jer ja sam prošle godine radio intervju sa Vladikom Grigorijem, ja sam se vratio zanesen i prosto oduševljen onim što vi ovde imate. Reći će Vlado da to ja malo idealizujem, ali never. Zaista je sjajno ovo što imate ovde. I sad ovo što je Boško rekao, nismo mi došli da propovedamo, kao što sam ja rekao na početku, nismo niti bolji, niti bilo šta, ljudi smo koji imaju i svoje probleme, imaju i svoje mane, ali jednostavno bi voleli to da prevaziđemo. Kad smo kod beznadežnosti, to sam baš danas komentarisao opet sa Vladom, ceo ovaj sistem je tu da nas uvede u bedu da smo mi nemoćni. A kaže neko od tih istočnjaka, kad pomislite da ste nemoćni i da ne možete ništa da uradite, pokušajte da zamislite spavanje sa jednim komarcem u sobi. Taj komarac i kakvu štetu može da napravi. I možete da ne prospavate celu noć zbog jednog malog običnog komarca. Ja se nadam da mi nećemo praviti neku štetu. ali mislim da možemo da budemo poput tog komarca ili poput onog što se stalno vraćamo na tu priču, poput onog mrava koji se zaputio ka Jerusalimu i kome su sve ostale životinje govorile kako je on lud i kako je suviše mali da bi stigao do tog Jerusalima. A on je njima odgovorio da je časno i uzvišeno umreti na putu za Jerusalim. I da je to cela suština, nemamo mi tu sad ni vama šta novo, ni šta pametno da kažemo, posebno kao pojedinci, osim da ostanemo na tom putu, da se krećemo i to je to. Ima li još neko pitanje? Izvolite. Kao neko ko, znači ako tako pogledam kao vas trojicu koji ste govornici večeras, neko ko teže da bude bolji čovjek svaki dan, i da tako stvara jednu zajednicu oko sebe, koliko daleko čovjek može da ide na tom putu. I zato što, recimo, svi upadnemo u neku zamku koju sami sebi postavimo da kažemo e da, sve je to u redu, ja želim da budem bolji čovjek svaki dan, ali imam neki izbor za sebe, lakše mi je da nekad sebi popustim, pa me zanima vaše mišljenje, da li postoji to nešto što može da se dosegne da čovjek kaže e, sad mogu da smatra sebe boljim čovjekom ili može bolje bio toga? Boško? Ja da kažem? Pa, mislim da ne zvučim sad, ne, vidi, znači da ne zvučim kao nešto floskula neka, ali i simbolički i fizički, što smo danas videli, stvarno je samo nebo granice, ti si sam dao ovaj odgovor. Znači, sami sebi popuštamo. Znači, to je baš onda očigledno šta treba da uradimo sledeće, da, znači, samo ne treba sami sebi da popuštamo. Mi možemo da se vodimo time da, kao sve tu u redu, ali ja treba da jedem. Ali ako je cena toga što ja treba da jedem, da prodajem otrov, onda znaš, onda vada vidim u čemu je greška, tako. A pričamo sve vreme o suštini nekoj našoj koja treba bude svetlo, dobro, božansko. Upotrebili smo razne prideve, sve su to negde manje više sinonimi. Mislimo na isto. Znači, ne treba da se vodimo ljudima, pogotovo ne živim ljudima. Neki ljudi koji su živjeli pre nas i oni su imali isto svoje neke mane i slabosti i to, ali idealizujemo ih. Znači, da li je to sad ono naše kao najprizemnije, o pokojniku sve najbolje, ili je ono što ja čak ne mislim samo to, nego mislim da je odlično što i za ljudi koji su ranije živjeli ostanu samo ta, ali stvarno ostanu, znači, na kraju, mislim, iako budu komercijalna, u smislu neko ode da vidi gde je živjela, ne znam, grofica koja se kupala ljudskom krvlju ili tako nešto na tom nekom komercijalnom nizu, a stvarno samo dobra dela i svetla dela prežive
I ono što mi kažemo idealizujemo ih, pretpostavljamo ih kao ideale, a hrišćani imaju najsvetliji, ono, negde kao najnedostižniji ideal, a u suštini kao tom idealu, jer tako treba da težimo, znači Bog koji se pretvorio u čoveka, prošao sve patnje kao čovek, znači ne kao Bog, nego kao čovek, znači ono što mi ne možemo zamisliti, mi smo se peli u brdo, nismo umirali, čoveče, razumeš? Znači čak i ako smo se povredili, nismo imali smrtne rane, evo nas ovde pričamo za sve nas, znači mi možemo to da uzmemo kao ideal, a možemo da uzmemo za ideal, evo konkretno pričam iz mog kao sveta popularne kulture, repa, kao ne znam, Puff Daddy-a, Lil Pumpa, ne znam, znaš, tako neke gluposti, znaš, tako da hoću ti kažem, ti si dao odgovor na pitanje. Mislim, ono, vidiš gde si sam sebi popustio i ispravljaš svoje greške. Evo, ako samo mogu da se nadovežem, ona gajba, nektar piva. Nije bila sama, to je bila u stvari jedna mini deponija. I Bog je hteo da odnese tu gajbu, makar nešto da reši, ja sam mu rekao, daj bre čoveče, ne možemo celu mini deponiju da rešimo, jer je prosto, mislim, moram opet da kažem, košute, ako mi često nemamo, ili pre treninga, ili posle neke velike trke uzmemo, pa idemo okolo i skupljamo đubre, mislim, u kesama, džakovima i sve. Tako da, eto, ja mogu da kažem da sam na neki način poklekao, sam razmišljao u tom trenutku, ne možemo sad da rešimo tu deponiju, nigde smo, ono, nemamo ni džakove, niti bilo šta. Tako da, nema granica, ali opet nemoguće biti sve i uspeti u svemu, ja mislim, samo korak po korak. Mislim, bitne su namere, pa mogućnosti, uvek neko povuče nešto više. Pa da, tako da, ali kao teorijski nema granica, to što si rekao. Znači, ali, Dalibor je rekao istu suštinu u toga, čekaj, ćemo mi da gledamo to, ovo je malo, onda nećemo ništa ni uraditi, razumeš, stvarno, mislim, sad kažem opet ono, delo je kao da pričam neke ono, kao potpuno floskule, ali suština je takva i vrlo je jednostavno, to što sad kažem, namećemo sami sebi da treba nešto da iskomplikujemo i da ja ili bilo ko ispriča Spartancima kako da budu veći Spartanci, ne, brate, ja sam došao ovde stvarno, hvala Daliboru, pre svega što nas je, ono, i hvala ljudima koji su njega inspirisali i tako treba, ono, jedni druge da guramo na dobro i dalje u nova neka dobra, iskustva. I tu nema kraja. Jer kao, ako verujemo, ni smrt nije kraj. Hvala. Moliš neko pitanje? Ja još jednom se zahvalim, preosvećeni vladiko, časni oci, hvala vam što ste nam učinili tu čast da slušate nas koji verovatno ne znamo ni deseti deo onoga što vi živite, da kažem, kao Spartanci ovde. I hvala vam još jednom na gostoprimstvu, zaista. I hvala vam što se ovde ne osjećamo uopšte kao gosti, nego kao domaći i nekako na svom nekom rodnom tlu. Jer opet vraćam se na Svetog Savu, duboko verujem i siguran sam da je on otac nacije, da je nama svima, ovo što kaže Boško, taj influence, kako se moderno kaže, koga ne smemo da se odreknemo. Hvala još jednom i oprostite to ako smo bili pretenciozni u želji da vam objasnimo nešto, to nije bila namera uopšte, prosto smrtni smo, trudimo se, grešimo, padamo i ustajemo, jer što kaže, nisi sad siguran, ovaj časni oci će znati bolje, svi smo mi mali bogovi uvaljani u blato. I vreme je da se dižemo iz tog blata i da se umivamo i da budemo tu jedni za druge. Hvala još jednom.